I možda ste zapamtili taj naslov u večernjim novostima, a to nas je samo ponukalo da uopšte radimo ovu temu i da na ovaj način komentarišemo najaktuelnije vesti. Ranio lopova, odslužio kaznu, a sada će možda morati da mu plati 2 miliona dinara. Priča o Hranislavu Dimitrijeviću, trgovcu koji je upucao provalnika, je jedna od vesti sa naslovnih strana. I o tome ćemo pričati sa mojim gostima, ali i o svim ostalim temama iz Crne hronike. Mladen Radulović, on je urednik portala kurir.rs, i Miloš Lazić, novinar Srpskog telegrafa. Oni su moji gosti ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Dakle, da li mislite da će doći vreme kada će privatna imovina u Srbiji biti svetinja isto kao u Americi? Pa iskreno, ja se nadam da će doći to vreme. Imali smo nekoliko slučajeva gde su ljudi bukvalno branili goli život, morali da potegnu oružje. Srećom nisu čekali da onaj napadač, da taj koji je upao njihovu kuću, njihov dom, koji je, pre svega, znamo dobro zaštićen, pre svega Ustavom Srbije, najveći je zagarantovano ljudsko pravo, pravo na svoj dom, na svoju kuću. Čovek je u samoodbrani potegao oružje protiv nekog kriminalca koji se usudio da uđe u taj stan i vidimo na kraju šta je preporuka ovoga zakona, da li je preporuka da pustimo da nas neko ubije u rođenoj kući, da pustimo ljude da nas slobodno ulaze, znajući da ih u tom momentu zakon štiti, znači zakon štiti kriminalca, ne su... Pa da, ali tako deluje. Dakle, čovek koji je branio od provalnika sebe i svoju porodicu, dobije godinu i po dana kućnog pritvora, pa onda na to još i provalnik ga tuži za novčanu odštetu. Šta se desilo na Banovom brdu pre nekoliko godina, kad je, kako Saško se zove čovek, koji je bukvalno zatekao čovjeka koji je u svojoj kući. Zamislite koji je to šok, pre svega za njega, kasnije za njegovu porodicu, gde se provalnik nalazi u stanu. Niko ne zna da li je on naoružan, da li je to psihopata, da li je to čovjek koji je došao da pobije sve ili samo nešto da opljačka, da li je slučajno ušao u kuću. Došlo je do obračuna. Čovjek je jednostavno u tom strahu učinio sve da njega da ga zaustavi, kako da ga onesposobi. Ubio je tog provalnika i na kraju šta smo imali epilog da on završi u zatvoru. Srećom, pojavila se nekoliko peticija, se pojavilo veliki broj građana Banovog brda su izašli, pre svega njegovi komšije koji znaju kakav je to čovek, koji izašli da protestuju. Srećom, on je posle nekoliko dana pušten da se brani sa slobode. Ali vidimo da su ove presude, ja bih rekao, opet ogradit ću se, ne možemo da znamo tačno šta je bilo na tom suđenju. Dobro, ne možemo, naravno, ali hoću da vam kažem u redu. Dakle, čovek je odslužio svoju kaznu. Kažu da je do sada advokatima dao ukupno 11.500 evra za ceo ovaj proces, a da se sada vodi proces oko 2 miliona koje traži ovaj provalnik za odštetu koju je pretrpeo. Problem je što meni se čini ponekad, mi učimo neke repove još iz vremena komunizma, kad ne znam, čovjek je naše najveće bogatstvo. I da se ovde mnogo veruje resocijalizaciju. Konkretno u ovaj slučaj koji je Mladen pomenuo, čovjek je na kraju oslobođen optužbe. Da, vraćate se na Banovo brdo. Da, na Banovo brdo. Znači, provalnik je upao u njegov stan dok je čovjek bio u stanu. Potegao je prvi oružje na žrtvu. Taj Saško je u samoodbrani ubio njega. On je na kraju oslobođen, ali on je prošao jedan mučan sudski proces. Dok je naše pravosuđe prepoznalo da je on žrtva, da nije u pitanju prekoračenje nužne odbrane, što često može da bude slučaj, što je pretpostavljena optužba i u ovom slučaju, o njemu je život prilično uništen. Ja sam pričao sa tim čovekom, on se žalio, kaže, u redu, ja jesam oslobođen na kraju, ali on je nekoliko godina proveo pod stresom, znači u pritvoru, nije mogao da napušta zemlje, oduzeto su mu putne isprave. Znači, našem zakonodavstvu, našem pravosuđu je trebalo dosta vremena da prepozna ko je u ovom slučaju žrtva, a ko je napadač. I to je problem. Pa dobro, ali zakon to ne prepoznaje. Ja mislim da je to suština ove naše priče. Postoji samoodbrana. Ali to je vrlo onako pipava stvar, šta je prekoračenje, šta je nužna samoodbrana. To je, malte ne, ispostavlja se da je bolje da pustite da vas neko opljačka nego da se branite. Dobro, i kako treba da razmišljamo? Ne daj Bože, upadne vam neko tokom noći u kuću.
Vi treba da razmišljate koja je granica između upotrebe prekomerne sile. Moj slučaj, moj konkretan slučaj, šta sam ja uradio? Ja sam se, živeo sam sam, vraćao sam se sa posla, zatekao sam dva prognanika u svom stanu. Zatekli ih u stanu? Zatekao dva klinca. Ja sam ih pustio da pobegnu. Jer ne daj Bože da se ja njima suprotim. Prvo, mlađi su jači su od mene. Dobro, nije to bilo toliko davno, nije važno. Drugo, ja ne znam da li su oni naoružani, da li on ima šrafciger, nož, pištolj, da će li da puca, da li neće da puca. Ja sam se lepo pomerio da oni pobegnu. Dobro, ali to je... Ne, ne, ali to je sad vaša odluka. Šta da su vas napali? Onda bih se branio, naravno. Pa da, ali biste morali da izmerite, znate po našem zakonu, da izmerite količinu sile koju upotrebljavate nad provalnikom da ne biste imali prekoračenje. Znači, mene je jedan policajac pitao, bila je tu neka skulptura u predstavljanju, nije važno, i kao što nisi potegao da ga udariš. E, zato nisam potegao, zato što ne želim da dođem u situaciju da se ja pravdam što sam branio s ovoj imovinu i što sam zatekao dva provalnika u svom stanu. Sećate se one izjave Tome File, čini mi se da smo dosta o njoj polemisali. Kaže, poklonio je ženi pištolj, to je bilo pre nekoliko godina, onda je rekao, ako neko upadne u stan, pucaj, lakše ću da te izvučem iz zatvora nego iz groba. Da, tako je. I kada bi nam bili propisi kao u Americi, ili ajde, kakvi su propisi u Evropi? Dakle, da ne uzimamo, ako težimo Evropi... Nažalost, u Evropi su možda još gori nego kod nas. Nego kod nas, jel da? Tako da tamo je tek definitivno pravo na ljudski život, znači neprekosnoveno. Tako da je taj neki najgori ološ provalnik koji se usudi da uđe u nečiji dom, da uđe u kuću koju živi porodica, možda mala deca, znači jednostavno sutradan će biti oslobođen, mislim oslobođen, ali imaće velike šanse da dobije blagu kaznu. Pa znamo da je onaj Breivik koji je čovek pobio 75-80 ljudi. Sad ne mogu da seti više, 90, možda je dobio 20 godina robije. On će se već možda za nekih 12-13 godina naći čak i na slobodi koliko je evropski zakon liberalan. Kad je reč o Americi, mora da se zna to da kogod uđe, ako neko ima kuću sa ogradom, kogod uđe ne samo u stan, već nego u sam posed, u samu kuću, u samo dvorište, znači domaćin ima pravo da uzme oružje, naravno tamo su, većina su Amerikanaca je naoružana, to je po drugom amandmanu, znači oni imaju pravo da se brane od nekog neprijatelja koji možda napadne na njihovu zemlju. Tada domaćin može jednostavno da uzme pušku, pištolj i da ga liši života. Znači neće odgovarati jedan sat, neće biti... Ali sećate se kolika je polemika, ajde da se vratimo na Ninoslava Jovanovića i kolika je polemika bila oko tog uvođenja doživotne robije za silovatelje, za pedofile. I evo imamo prvu presudu na osnovu tog Tijaninog zakona. Da, realno, mnogo, mislim, ljudi vole da se petljaju neke stvari koje nisu u njihovom domenu, tako da neki su mi mislili da će zaštititi decu tako što će to preinačiti tu kaznu od 40 godina na kaznu doživotnog zatvora. Praktično, to je kazna gotovo istovetna. Znači, 40 godina i doživotna robija je isto, naravno... Ali nema mogućnosti pomilovanja. Da, samo treba, po meni, za takve teške slučajeve treba zakonski regulisati način da se za ta i ta dela, znači za napad na decu, za ovakva krivična dela, znači jednostavno da se on osudi na 40 godina bez mogućnosti pomilovanja. Recimo, u Americi postoji po američkom ustavu, svako po američkom ustavu može da bude pomilovan dva puta. Znači, postoji šansa da si po ustavu Amerike da se neko pomiluje tri puta. Zato se u Americi, recimo, izraču trostruke kazne doživotnog zatvora. Znači, ako neko dobije tri doživotne robije, ne postoji teorijska šansa da se neko nađe na slobodi. Ako dobije, recimo, navode samo dve doživotne robije, neko može da ga pomiluje dva puta i čovjek može da se nađe na slobodi jer će biti pomilovan. Ali po ustavu Amerike ne može da biti pomilovan sa tri doživotne robije. Tako da, ovo je definitivno prostor za raspravu stručnjaka, pravnih stručnjaka, na koji način obezbediti da se napravi adekvatna sankcija. Pre svega, ono što uvek moram da kažemo, to je prevencija, kako da štititi decu na vreme, kako socijalizovati decu, kako napraviti registar tih pedofila, tih nasilnih ljudi, kako ih kazniti, pogotovo ono što mi u našem zakonodavstvu, nažalost, nemamo, to je delo povratnika u krivično delo, znači tada se izriču praktično malo teže kazne, ali daleko od onih kazni koje su dovoljne, tako da, apsolutno, znamo da smo svi ograničeni nekim regulativama Evropske unije kojem težimo, evo, svih ovih godina bezuspešno, ali treba... Mislite bezuspešno. Ako je bezuspešno, nećemo biti primljeni narednih bar 15 godina, 100%. A u tom smislu bezuspešno, ja rekao u smislu težnje. I ovako bezuspešno. I ovako, jel da? U svakom smislu, da. Ajde da prokomentarišemo ono što je aktuelno. Ako ste juče pratili pomno, onda smo imali dve situacije koje su, čini mi se, povezane juče i prekjuče. Dakle, apropo ove saobraćajne nesreće u Nišu, demonstracije,
smena načelnika saobraćajne policije u Nišu, sastanak koji smo mogli da vidimo, intervju sinoć predsednika u kojem kaže da misli da nikad nije dobro donositi odluke na osnovu bilo kakve vrste pritiska od strane demonstracija i da su to odluke koje se donose srcem. Šta se desilo u Nišu? Kako vi vidite celu tu priču? Ja mislim da je tu posledica, da je ceo sistem zatajio, ali da je to jedna pojava koja se dešava svuda u svetu, to su takozvani ti mladi vozači, hatšaci, znači usijane glave, znači koji su problem, prepoznati kao problem ne samo u Srbiji, nego u celom svetu su, to je jedna specifična kategorija vozača koja ima više srca, manje mozga. I on je jednostavno izletao sa kolovoza zbog neprilagođene brzine, kako se kaže, i ubio je jedno dete od 12 godina i jednog čoveka od 48 godina koji su bili pešaci. On jeste uhapšen i procesuiran, će biti, sve to stoji, ali tu se postavlja pitanje, usledile su demonstracije gnevnih građana Niša, koja je pogodila ta tragedija, naravno, kao i svakog čoveka. Ali mislim da po meni načelnik saobraćajne policije, ako je smenjen, ne treba da bude smenjen zbog te saobraćajne nesreće. On treba da bude smenjen ako je tačno ono navodno što se pojavilo. To treba istraga i unutrašnja kontrola. A šta se pojavio? Ajde. Da je navodno taj momak bio prijavljivan, taj NS iz Beograda. Da je on već divljao tim bulevarom Medijana. On je došao tamo u posetu nekoj svojoj rodbini i navodno je divljao. Prvo pitanje, dakle, jednom neiskusnom vozaču od 20 godina auto Audi A6. Znači, koje nije jednostavno za njega, jači automobil od vozača, znači, to je nedopustivo. I pitanje tog roditelja koji je dao klincu ključeve i rekao, idi vozi. Znači, ja mislim da taj roditelj isto snosi odgovornost. Jer problem je što deca, ta mladi vozači, ajde, punoletni su, nisu deca, za mene jesu deca, ne shvataju posledice svog ponašanja. Dobro, ali vama jasno zašto je smenjen šef saobraćajne policije u Nišu? Pa, nije mi najjasnije, moram da priznam. Ja nisam protiv smene, ali mislim da smeni treba da prethodi istraga. Ako je mali prijavljivan, a da policija saobraćajna nije reagovala, onda treba da bude smena. A dobro, zato vas pitam, ne da ne pretpostavljamo. Mislim da je preuranjena smena. Znači, niste sigurni zašto je smenjen? Jeste vi sigurni? To je jednostavno smenjenje da bi se neko, eto, da bi se neko pozvao na odgovornost. Nažalost, niko neće vratiti to dete, to je jedna strahovita tragedija koja su vodila tog čoveka. Tragedija koja je jednostavno zastrašila celu Srbiju. Svi smo se jako teško primili vest o smrti toga deteta. I sada je konačno pitanje da se zapitamo šta smo dobili od toga zakona o bezbednosti i saobraćaja. Praktično ništa. Jer setimo se samo da je za nasilničku vožnju te 2009. godine, kad je donet novi zakon, taj rigorozan zakon o bezbednosti i saobraćaja, je propisana kazna zatvora za nasilničku vožnju od meseca do tri meseca. Nažalost, posle nekoliko godina je ta kazna preinačena u novčanu kaznu. Šta je to poruka? Poruka je da tatini sinovi koji imaju 1.200 evra da plate svoje deci da tu robiju koju mogu da odleže, da jednostavno čovjek može da radi šta hoće, da neće odležati zatvor. Znači, čekajte, kako sad stanite to? Da plate 1.200 evra robiju da odleže? Tako je, to je po zakonu. Zakon je bio za nasilničku vožnju, recimo to je prekoračenje brzine više od 70 km na sat u nasilnom mestu. Zato i hoću da se zadržite to da objasnim. 10 km na sat, treba reći da se automobil koji ide 100 na sat se kreće 27 metara u sekundi. Ako ide 200 na sat se kreće 54 metara svake sekunde. Znači, bilo kakva nepredviđena okolnost da se desi, to je jednostavno brzina metka. Ne postoje šanse da bilo ko preživi ovakav sudar. Tako da, ta kazna nasilničke vožnje bila propisana zatvorom od, mislim, od meseca do tri meseca čak je bila propisana ta kazna. Posle nekoliko godina neko se setio, uveo tu instituciju u zakon da se ta kazna može preinačiti novčanom kaznom, što je skandalozno. Svako ko sedne za volan koji bude svestan da će sutra, ako vozi na ovaj način, robijati, bukvalno će biti u zatvoru nekoliko meseci, taj će sigurno debelo razmisliti i naravno ne samo da se neko donese zakon, nego da se konačno taj zakon ne primeni. Ma razumem. Zašto je smenjen šef policije? Smenjen je jednostavno smenjen da bi se neko pozvao na odgovornost. Samo to? Tako je. Ne postoje nikakva druga reperkusija. Šta je on treba da uradi? Pitanje, Miloš što kaže, mora da se napravi istraga. Da li je on stvarno da dobio te prijeve o toj nasilničkoj vožnji? On je naravno tad treba da postavi radare policajce. Pa li imate vi neke informacije? Pa za sad nema samo, imamo informacije da je reč o prijevama. Da li je bilo prijeve, da li nije, mislim da znate sami. Pa zato vas i pitam, da li imate neke insajderske informacije?
A sad niko ne zna, teško može se saznati ko je u Nišu prijavljivo nasilničku vožnju. Treba da se zna da se svaki dan na Facebooku, na Instagramu se, bukvalno to je počeo neki smrtonosni izazov, da ljudi, pogotovo sve mladi vozači, mislim do 22-23 godine, koji kače snimke da voze od 200 km na sat kroz naseljeno mesto, bukvalno to su projektili ravni brzini metka. To su tempirane bombe koje voze našim ulicama. Pre nekoliko godina britanska policija je uvela jedan odeljak za visokotehnološki kriminal koja prati te vozače koji voze na taj način, nalazi ih, procesuira i izreče im teške kazne protiv bezbednosti saobraćaja. Pre nekoliko meseci Kurir i ostali mediji su upozoravali posle onih teških nesreća kad je u Kraljevu čovek bio u lajvu dok je poginuo, mislim da je njegov suvozač poginuo ili dvoje ljudi je poginuo, u lajvu je čovek vozio oko 200 km na sat. Tada su, mi smo upozoravali da će se tragedija desiti. Nažalost, te reči nikome nisu značile puno. Evo imamo tragediju da je sad jedno dete od 12 godine je umrlo. Znači, ajmo da to dete bude poslednja žrtva ovakvih suludih vožnji, suludih nekih tendencija koje su, bukvalno za nekoliko dana može da se formira jedinice koje će procesuirati te vozače, da se donese hitno zakon koji će takve vozače direktno slati u zatvor i za nekoliko dana ćemo rešiti tu stvar. To mora hitno da se reaguje. Da, i kakav nam je uopšte, čini mi se da postoje oni dani kada krećete samo sa Crnom hronikom, kada nemate ni jednu drugu vest uopšte da ponudite, a da bude dnevno aktuelna. Kada radite u jednim dnevnim novinama, čini mi se da morate da vrlo dobro osluškujete naše želje. Kad kažem naše, mislim na čitaoce. Jel volimo, pod navodima, Crnu hroniku? Da. Jel nam to omiljeno? To je jedna od najčitanijih rubrika uvek u svim novinama, na svim sajtovima. Najkliktanija je rubrika, među prve tri rubrike uvek. Dobro, znači nije prva? Nije prva. Može da bude prva, ali među prve tri i uvek. Znači, jednostavno ljudi vole. I sad, treba naći tu neku sredinu, ali nije to uvek lako, znači, delovati i imati tu tržišnu varijantu, znači, da se da potrošačima, čitaocima ono što žele, ali treba imati tu pedagošku varijantu, znači, da mi gledamo kroz tekstove, da upozoravamo, da zovemo stručnjake da objašnjavaju pojave. Znači, mi ne pišemo isključivo samo o, ne znam, bila je nesreća, poginulo dvoje ljudi, nego zašto se to dogodilo, koje su konsekvence, šta se dešava dalje sa tim ljudima. Mislim, ljudi treba da čitaju tekstove i da razmisle o tome šta se dogodilo, da ne bi i oni završili u Crnoj hronici. Samo za kraj me interesuje vakcina. Jel ste se prijavili? Ja ću se prijaviti. Niste još? Juče nisam uspeo, ali i danas ću se prijaviti. Dobro, vi? Pa za sad nemam namjeru da se prijavljam za vakcinu. Znači, sačekat ću nekoliko meseci da vidimo kako će taj proces da teče. Eventualno, ako budem primio, primit ću ili vakcinu Sputnik V ili kinesku vakcinu, neka od te dve. Ukoliko se odlučim da primim. Da. Zašto vas to pitam? Zato što, evo, imamo... Pa Kurir ima odličan tekst na naslovnoj strani gde je epidemiolog Radmilo Popović objašnjava koju vakcinu je dobro primiti, na koji način funkcionišu vakcine, tako da Pfizerova vakcina je genetska koja postiže antitela. Kineska je klasična ta vakcina sa mrtvim tim ćelijama za viruse koji postiču reakciju organizma i imunog sistema, dok je Sputnik V neka kombinacija tih dveju vakcina i postiče također antitela koje će zaštititi. Tako da je dobar vodič za ljude koji imaju dilema. Skratili ste sve opisno da li ima živ virus, da li ima antitela ili nema antitela. Dakle, Pfizer za one koji nisu imali koronu, Sputnik V za one koji su preležali virus, kineska uglavnom za hronične bolesnike, pa ćemo ovome dodati i moderninu. Bitno je da imamo izbor, tako da ljudi mogu da se odluče i da zaberu sami. Hvala vam mnogo na gostovanju, hvala što ste došli u program ovoga jutra.